dobrodošli danas radimo... Šta mi radimo? Danas radimo Ching Chang. Chung Ching Chang Lung. I možemo da krenemo. Ako nam bude 250 lajkova radim setup tu. Zika Chung Chang. Šalim se. Antonija Bogović, da li si ikad zaljubljen bio? Ne, ček. Sad vam kažem, radimo na kineski način kao što vidite. Ching Chung Han Zhu. Možemo da... Dali! Šta ta uliče sam napravila reklame? Neću da se kažem. Posljednje ovog kanala bit će u opisu sve. Ako ste talentovani kao što sam ja, upadate. Hajde da počnemo. Počnimo više. Antonija Bogović, da li si bio zaljubljen? Čekaj. Johan, jeste li ikad pojeli bubu? Ne, ti si Ja jesam. Pojeo si? Pa jesam i sad si jeo. Kod mene si jeo bube evo za večer, sad šta se okreći. Sad kad idem na teku, ja ponesem u džepu malo bubica i ono, malo i rahranici ga. Ovo je glupo.